Je također jako važno, jeste dom vojske, znamo da je sad on u našim rukama, da lokalna samouprava svoj deo posla servisira. Kako tu stoje stvari? Servisira, ovdje kad je uknjižen na opštinu, mi ćemo probati da planiramo sredstva i za projektovanje i za sanaciju pojedinih delova doma vojske. Znači, morat ćemo da sačekamo možda nešto u rebalansu, ali najverovatnije budžet za 2014. godinu. Za sada mi koristimo salu, naravno to nam je bio prevashodni zadatak i prvi zadatak treba bude preseljenje biblioteke i sjedinjenje biblioteke kompletno. I evo već se dešavaju tu razne manifestacije u toj sali, to je već prozvano velikom salom Doma kulture, a ne klubom vojske. Imaćemo već proslavu škole 8. septembar, tu će vjerojatno i ove predstave neke biti oko 1. septembra rađene, a imamo i jednu veoma lepu manifestaciju koja nas očekuje između 1. i 10. septembra. Bila je vezana za prostor i upravo za prostor kluba vojske, a to je izložba makete srednjoevropskog grada. Dakle, inženjer Vujić iz Beograda će doterati uz pomoć tehničke škole i njihovog novog kamiona. Dakle, jedna od najvećih investicija, da kažem, u školama bila je kupovina kamiona za profil saobraćaja. Dakle, to je bilo neophodno. I mi ćemo doterati maketu koja funkcioniše, gde mogu da se vide pokreti na toj čitavoj platformi. To je 44 metra kvadratna, uz to ide izložba 2000 automobilčića, 700 Barbie lutaka i tako dalje. Dakle, bit će svi učenici nižih razreda i viših razreda, preko srednjih škola, preko učenika, preko profesora tehničkog i informatike, preko učitelja i nastavnika obavešteni i uz neku minimalnu cenu, jer ipak to košta, od 50-ak dinara će moći da posete, naravno i građani, tu izložbu za koju procenjujemo da je izvanredna. Gostovala je već u 5-6 gradova u Srbiji i posete su bile neverovatne. Tako, to je još jedan poklon polaznicima, deci i građanima za 1. septembar i za praktično slavu grada, jer je to nešto što smo hteli da vežemo i za slavu grada, pa će ta izložba biti praktično doterana 28. i 29.